Otkako su mediji saznali da je Pique u zvaničnoj vezi sa doskorašnjom ljubovnicom Klarom, o njima ne prestaje da se piše. Nedavno su se zajedno prošetali ulicama Barcelone sa širokim osmesima na licima, kao da ih Shakira uopšte nije ni pomerila, a Pique je sada otkrio jednu zanimljivost u njihovoj vezi. Istina je da u kupovinu idem sa svojom devojkom Klarom i ona bira odeću za mene. Ja sam lutka, rekao je Shakirin bivši partner. Shakira, znamo svi šta misli o Piqueu i njegovoj novoj devojci, pošto nam je to otkrila u pesmi, koja ih je bukvalno oduvala, ali oni očigledno ne mare. Pique i Klara su viđeni kako kupuju test za trudnoću, također on je okačio i zvaničnu sliku sa njom na Instagram, a ljudi neprestano komentarišu kako se on jako blamira i da su mu potezi blamantni, pogotovo ono što se pojavio u Twingu i što je nosio Casio sat na ruci samo zato što je to Shakira pomenula u pesmi, tako da sve što on radi se sad čini da je nekako smešno. Shakira se smeje i broji pare, a vi mi pišite u komentarima šta mislite o celoj ovoj situaciji i o ovoj njegovoj izjavi. Lajkujte ovaj video ako vam se svidio i subscribeite se na Trending News.